Veliki pozdrav, dragi ljudi, i dobrodošli na video da obeležimo mojih 1000 pratilaca. Evo ga video koji, kada sam postavila svoj prvi video 6. januara, iskreno nisam ni pomišljala da ću zapravo za 2 mjeseca da imam 1000 pratilaca na svom kanalu, a to je sve zahvaljujući vam. Rekli su mi da bi možda trebalo da kupim tortu ili možda balone da obeležim, međutim ja ništa od toga danas nisam stigla. Ali sam danas kada sam išla po Ilijanu u školu, prošla pored prodavnice i kupila sam ovaj jedan cupcake. Kupila sam slovo K i broj 1. I evo imam ovdje čašu šampanjca. Ali u ovoj čaši nije šampanjac, nego je kisela voda, jer ja ne pijem. Ali u svakom slučaju lepo izgleda. Jutros kada sam se probudila imala sam 990 pratilaca, pa sam onda imala 987, pa sam onda imala 999. I tada sam pomislila, Bože, ko će biti srećni pretplatnik, srećni dobitnik. I onda bukvalno nakon minut sam imala 1000 pratilaca. Kada sam to pomislila, i devojka koja je bila 1000 pratilac je ostavila komentar, i evo ovom prilikom ja se javno zahvaljujem Orijani Aljinović iz Zagreba. Hvala ti mnogo što si bila moj 1000 pretplatnik na mom kanalu. Želim da se zahvalim svima vama koji pratite moj kanal. Da se zahvalim na svim divnim komentarima, na svim divnim porukama podrške. Hvala, hvala vam od srca. Sjećam se kada sam otvorila kanal i kada sam morala da otvorim Instagram, jer su mi rekli da je potrebno da imam Instagram kako bih reklamirala svoj YouTube kanal. I kada sam dobila prvih 100 pratilaca na YouTube kanalu, znam da mi je to tada bilo wow. Bila sam baš srećna zbog toga. I tada među prvima koji su mi pružili podršku, među prvim kanalima, bio je YouTube kanal Dječija sreća i YouTube kanal Mom from East Side. Ja se njima ovom prilikom isto zahvaljujem, hvala vam mnogo. Ali posebno želim da se zahvalim kanalu, YouTube kanalu Texas Life. Da se zahvalim Martini i Vladimiru na njihovoj podršci. I da se zahvalim svim njihovim pratiocima koji su zapratili moj kanal. Hvala vam od srca. Martina i Vladimir znaju koliko sam puta je njima rekla hvala, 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 hvala. Ja znam da definitivno ne bih uspjela da skupim 1000 pratilaca za ovako kratak period da nije bilo njihove podrške. I zato sam im stvarno neizmjerno zahvalna. Martina mi je rekla na početku kada smo stupile u kontakt i kada me je podržala, ona mi je rekla, Ivana, ja se sjećam kada smo mi počinjali koliko je nama podrška značila. Ja ću se iskreno potruditi da zapamtim ovu rečenicu kada budem imala 100-200 hiljada pratilaca. Ne šalim se, htjela sam kažem šalim se, ali ne šalim se, nisam skromna. Ali trudit ću se da zapamtim tu njenu rečenicu i trudit ću se da u slučaju kada ja budem bila u mogućnosti da pomognem nekome ko se počinje svoj YouTube kanal, da mu pomognem.
Evo, ne znam šta da kažem, sem da ovaj vikend je trebalo da izađe video da upoznate centar Melbourna, ali evo, sticajem okolnosti, ovaj video će izaći prvo, pa ću onda za par dana postaviti video da upoznate centar Melbourna. Ja se iskreno nadam da će vam se dopasti, znam da hoće, Melbourne je prelep grad, doduše možda nekima i neće, ali nema veze. I isto tako želim da kažem da ću raditi video Q&A, tako da ako imate bilo koje pitanje za mene ili za moga muža Dragana, slobodno ostavite pitanje, ostavite komentar ispod ovog videa. I eto, stvarno vam hvala od srca. Stvarno vam hvala jer neko sam koji je godinu i pol dana razmišljao da li da otvori ovaj YouTube kanal. I evo, vi ste mi zapravo pokazali da nisam pogrešila. I trudit ću se da moj kanal bude zabavan, da vidite nešto lepo, korisno, zanimljivo. I znam da ćemo se definitivno družiti još dugo. I eto, evo, u to ime ja ću da nazdravim sa mojom kiselom vodom. Ovo je dobro. Ovo je šampanjac. Živjeli. I eto, do sljedećeg videa. Uživajte. Još jednom vam hvala. Hvala vam od srca. I ne znam što da kažem. Veliki pozdrav za sve. Ćao.